Luna, Đogani i Marko Miljkoviće verili su se večeras, što je iznenadilo sve, a sada se oglasila i njena majka Anabela Atijas, koja sa starijom čerkom nije u dobrim odnosima. Ne, nisam videla, kupala sam dete, ceo dan sam u Pančevu i nisam ništa pročitala, rekla je prvobitno Anabela, pa dodala. Ne znam šta bih rekla, nemam nikakav komentar. Naravno da joj želim sreću, to je to, kratko je izjavila Atijasova. Po svemu sudeći, Anabeli se ovaj potez svoje ćerke i budućeg zeta nije dopao.